Pre 13 godina moja ćerka je ostavila moje 3 unučića na mom pragu, rekavši da joj samo treba da odspava. Nikada se nije vratila. Ja sam ih odgajio, hranio i grlio dok ih je ona tretirala kao da su smeće. Ali jutros nije se vratila sa zahvalnicom ili izvinjenjem. Vratila se sa specijalnom jedinicom, advokatom u odelu od 3000 evra i optužbom da sam oteo njenu decu. Mislili su da su me saterali u ćošak. Mislili su da sam neki senilni starac kojeg mogu slomiti bez napora, ali nisu znali ništa o koverti boje senfa koja je godinama bila skrivena ispod labave daske u podu moje spavaće sobe. Kada sam tu požutelu hartiju tresnuo o sudijski sto, izraz na njenom licu nije bio bes, bio je čisti šok. Pogledala me je i prošaputala, gotovo bez glasa, da li deca znaju za ovo? Zadržao sam njen pogled i odgovorio, ne još, ali uskoro će saznati. A pre nego što vam kažem šta je bilo u toj koverti, molim vas lajkujte i zapratite kanal. Recite mi u komentarima odakle gledate. To pomaže ovom starcu da zna da se njegova priča čuje. Bilo je 6 ujutru u nedjelju i jedino za što sam bio kriv je što sam stavio previše masti u tiganj. Moje ime je Nikola Petrović, svi me zovu Niđa. Imam 70 godina i kolena mi škripe kao stare podne daske kada se vreme menja, ali ruke su mi još uvijek mirne. Proveo sam 40 godina na naftnim bušotinama i poljima u Vojvodini, vrstu poslova koji te nauče 2 stvari, strpljenju i kako da napraviš doručak koji te zaista zasiti. Kuhinja je bila tiha, osim cvrčanja slanine i tihog zujanja frižidera. Ovo je bilo moje omiljeno doba dana. U drugoj sobi spavala su moja 3 razloga da nastavim da dišem. Lazar je već imao 17, krupan momak, centar u srednjoškolskoj košarkaškoj ekipi sa apetitom koji kao da nije imao kraja. Valentina je imala 15, sa oštrim jezikom i bistrom glavom. Govorila je o studiranju prava kao da je to već gotova stvar. A Matija, moj Matija, imao je 13. Bio je samo beba od 2 meseca umotana u prljav peškir kada ga je majka ovdje ostavila. Okrenuo sam kajganu sa ajvarom, baš onako kako Matija voli, žumance meko, ali ne i tečno. Dok sam kuvao, računao sam u glavi. Moja penzija je bila 20.000 dinara mesečno. Između rate za kuću, komunalija i namirnica za 3 tinejdžera u razvoju, obično mi je ostajalo oko 5.000 dinara. Štedeo sam tih 5. $1 u konzervi od kafe 6 meseci da bih Lazaru kupio nove patike za košarku, za doigravanje. To nije bio život u luksuzu, nije bilo letovanja u Grčkoj ili skupih automobila. Ali ova kuća je bila topla i puna ljubavi, ili je barem bila dok ulazna vrata nisu eksplodirala. Nisam čuo ni kucanje. U jednom trenutku sam posezao za slanikom, a u sljedećem zaglušujuća eksplozija potresla mi je kosti, srušila uramljene slike u hodniku i ispunila dnevnu sobu iverjem kao gelerima. Pre nego što sam uspeo i da isključim šporet, moja kuhinja se napunila ljudima u kacigama, taktičkim prslucima i automatskim puškama. Vikali su naređenja koja su odzvanjala od linoleuma. Policija, lezi na pod, ruke da vidim. Biti star ne znači da si spor. Moj prvi instinkt je bio da potrčim u hodnik, da zaštitim spavaće sobe, da zaštitim svoju decu. Uspeo sam da napravim jedan korak pre nego što mi je teška čizma saplela noge. Pao sam snažno. Lice mi je udarilo o hladne pločice, tik pored mrlje od masti. Oštar bol mi je sevnuo kroz loše rame, ali sam ga ignorisao. Nemojte ih povrediti, vikao sam sa poda, glasom promuklim. U kući su deca, molim vas, nemojte im ništa. Koleno mi se zabilo u leđa, a lisice su škljocnule oko mojih zglobova sa zvukom koji mi i dalje odzvanja u mislima kada se setim toga. Srce mi je udaralo o rebra kao zarobljena ptica. Čuo sam ih kako se bude, čuo sam Valentinin vrisak, čuo sam Matiju kako počinje da plače. Pustite ga, urlao je Lazar. Iskrenuo sam vrat pokušavajući da vidim.
Moj dečak je izašao iz sobe u majici i boksericama, spreman da se bori protiv vojske za svog dedu. Nazad, Lazare, vikao sam, ne mrdaj, sine, nazad. 2 policajca su ga zgrabila i tresnula o zid. On je samo dečak, molio sam. Ima 17 godina, molim vas. Tada se more uniformi razdvojilo kao da prave put za kraljevsku porodicu i ona je ušla. Prošlo je 13 godina, ali prepoznao bih taj hod bilo gde. Jelena, moja ćerka. Samo što to nije bila Jelena koje sam se sećao. Posljednji put kad sam je video, bila je neuhranjena. Koža joj je bila siva od droge i jeftinog pića, sa modricom na obrazu od nekog tipa sa kojim se te nedelje uništavala. Ostavila je 3 uplakanih beba u mojoj dnevnoj sobi. Rekla je da ide po mleko i nestala. Žena koja je sada koračala mojom kuhinjom izgledala je kao da je izašla iz časopisa. Kaput boje krema, savršeno stilizovana kosa, skupe tamne naočare. Skinula ih je polako da bi otkrila oči našminkane sa okrutnom preciznošću. Izgledala je zdravo, izgledala je bogato i gledala me je sa gađenjem koje mi je zaledilo krv. Eno ga, vrisnula je, upirući u teksto adaptado. Pre 13 godina moja ćerka je ostavila moje 3 unučadi na mom pragu, rekavši da joj je samo potreban odmor. Nikada se nije vrtila. Ja sam ih odgađio, hranio i grlio dok ih je ona tretirala kao da su smeće. Ali jutro se nije vratila sa čestitkom zahvalnosti ili izvinđenjem. Vratila se sa specijalnom antiterorističkom jedinicom, advokatom u odjelu A3, 0,0 evra i optužbom da sam kidnapovao njenu decu. Mislili su da su me saterali u čošak. Mislili su da sam neki senilni starac kuđek mogu slomiti bez napora, ali nisu znali ništa u koverti Bože, senfa koja je godinama bila sakrivena ispod labave daske u podomuđe spavače sobe. Kada sam tresnuo taj požutili papir na sudijski sto, izraz na njenom licu nije bio bes, već čisti šok. Pogledala me je i prošeputala gotovo bez glasa. Da li deca znaju za ovu? Zadržao sam njen pogled i odgovorio. Još ne, ali uskoro će saznati. A pre nego što vam kažem šta je bilo u toj koverti, molim vas lajkujte i pretplatite se na kanal. Recite mi u komentarima odakle gledate. To pomaže ovom starcu da zna da se njegova priča čuje. Bilo je 6 ujutro u nedelju, a jedino za šta sam bio kriv je što sam stavio previše putera u tiganđ. Moje ime je Dragan Petrović. Svi me zovu Dragan. Imam 70 godina, a kolena mi škripe kao stare daske na podu kada se vreme menđa, ali ruke su mi još uvek mirne. Proveo sam 40 godina na gradilištima u Nemačkoj, na poslovima kođite nauče 2 stvarima, strpljenju i kako da napraviš doručak koji te zaista zasiti. Kuhinđa je bila tiha, osim cvrčanja masti od slanine i tihog zuđanđa frižidera. Ovo je bilo mođe umiljeno do badana. U drugoj sobi su spavala mođa 3 razloga za nastavak disanđa. Luka je već imao 17, veliki momak, centar u srednjoškolskom košarkaškom timu sa apetitom kuđikao da nije imao kraja. Milica je imala 15, sa oštrim jezikom i bistrom glavom. Pričala je u studiranju prava kao da je to već gotova stvar. A Marko, moj Marko, imao je 13. Bio je samo beba od 2 meseca umotana u prljav peškir kada ga je majka ostavila ovde. Okrenuo sam kaj Ganu sa ajvarom, baš onako kako Marko voli, sa mekim, ali netečnim žumancetom. Dok sam kovao, računao sam u glavi. Mođa penziđa je bila 30.000 dinara mesečno. Između rate za stan, računa i namirnica za 3 tinejdžera kođi rastu, obično bi mi ostalo oko 5.000 dinara. Štedeo sam tih 5.00 u staroj kutiji od kafe 6 meseci, da bih Luki kupio nove patike za košarku za doigravanđe. To nije bio luksuzan život.
Nije bilo putovanđa u Evropu niti skupih automobila, ali ova kuća je bila topla i puna ljubavi, ili je barem bila dok ulazna vrata nisu eksplodirala. Nisam ni čuo kucanđe. U jednom trenutku sam posezao za sulđu, a u sljedećem zaglušujući prasak mi je potresao kosti, oborio uramljene slike u hodniku i ispunio dnevnu sobu i verđem poput šrapnela. Pre nego što sam uopšte uspeo da isključim šporet, mođa kuhinđa je bila puna ljudi u kacigama, taktičkim prslucima i đurišnim puškama. Vikali su naređenđa kođa su uđekivala od linoleuma. Policija na pot, ruke gde mogu da ih vidim. Biti star ne znači da si spor. Moj prvi instinkt je bio da potrčim u hodnik, da zaštitim spavaće sobe, da zaštitim svoju decu. Uspeo sam da napravim jedan korak pre nego što mi je teška čizma podmetnula noge. Pao sam jako. Lice mi je udarilo u hladne pločice, odmah pored mrlje od masti. Uštarbol mi je prošao kroz loše rame, ali sam ga ignorisao. Nemojte ih povrediti, vikao sam sa poda glasom hrapavim. U kući su deca, molim vas, nemojte im ništa. Koleno mi se zarilo u leđa, a lisice su škljocnule oko mojih zglubova sa zvukom kođi mi još uvek uđekuje u mislima kad se setim toga. Srce mi je lupalo u rebra kao zarobljena ptica. Čuo sam ih kako se bude. Čuo sam Miličin vrisak. Čuo sam Marka kako počinje da plače. Pustite ga! Zaurlao je Luka. Uvrnuo sam vrat pokušavajući da vidim. Moj dečak je izašao iz svoje sube u majici i boksericama, spreman da se bori sa vojskom za svog dedu. Nazad, Luka, viknuo sam. Ne mrdaj, sine, nazad. Dva policajca su ga zgrabila i tresnula uza zid. On je samo dečak, molio sam. Ima 17 godina, molim vas. Tada se mu reuniformi razdvožilo kao da prave put za kraljicu i ona je ušla. Prošlo je 13 godina, ali prepoznao bih taj hod bilo gde. Jelena, moja ćerka. Samo što to nije bila Jelena koju sam pamtio. Posljednji put kad sam je video, bila je neuhranđena, kože sive od droge i džeftinog alkohola, sa modricom na obrazu od koznakog tipa, sa kođim se te nedelje uništavala. Ostavila je 3 uplakane dece u mojoj dnevnoj sobi. Rekla je da ide po mleku i ne stala. Žena koja je sada koračala kroz moju kuhinju izgledala je kao da je izašla iz časopisa. Kaput krem budže, savršeno stilizovana kosa, skupe tamne naučare. Skinula ih je polako da bi otkrila oči našminkane sa okrutnom preciznošću. Izgledala je zdravu, izgledala je bogatu i gledala me je sa gađenđem kođe mi je zaledilo krv. Evo ga, vrisnula je pokazujući na mene savršeno manikiranim prstom. Evo tog monstruma policajče, to je čovek koji mi je ukrao bebe. Još uvek sam bio na podu, obraza prislonjenog uz plačice u neverici. Ukrao ih, ni sam ih ukrao, spasio sam ih, pa kupio sam ih, a dande gdje ih je bacila. Jelena je prikaračila moje noge kao da sam smeće i pa trčala prema hodniku gdje su si djeca zbila. O, mođi najdraži, gugutala je sa dramom jeftine sapunice. Mama je ovdje, mama vas je konačno našla. Tako dugo sam vas tražila. Vidio sam Marka kako se trza. Nije znao ko je ta žena. Bio je beba kad je otišla. Za njega ona je bila strankinja koja je mirisala na skup parfem i haos. Ali Jelenu nije bilo briga. Privukla je Marka i Milicu u zagrljaj koji guši. Skloni se od njih, zaurlao sam, boreći se protiv lisica. Koleno u mođim leđima je pritislo jače, izbacujući vazduh iz mođih pluća. Nemaš pravo, Jelena. Napustila si ih. Ostavila si ih u prljavim pelenama, niže te bilo 2 dana. Okrenula se prema meni i na trenutak maska je spala. Nasmešila se usmehom čisto gleda kođi je govorio, već sam pobedila. Onda se okrenula policajcu pored sebe i savršene suze su joj odmah navrle na oči. Vidite li, policajče, jecala je, on je deluzionalan, nasilan je, držao nas je u zarobljeništvu 13 godina. Rekao mi je da će ih ubiti ako se ikad vratim. Živela sam u strahu svakog dana. Laži, sve su bile laži, ali za njih ja sam bio neuredan starac u uništenoj kuhinđi, a ona je bila elegantna, slomljena majka.
Dragane Petrovичku, rekao je policajac, dižući me na noge. Uhapšeni ste po 3 tačke optužnice za kidnapovanje, ometanje starateljstva i ugrožavanje dece. Imate pravo da ćutite. Odvukli su me na polje. Moje komšije su bile u pichamama i bademantilima gledajući sa svojih travnjaka kao da je parada. Gospođa Gadžić, sa kođom sam godinama delio povrće iz svoje bašte, pokrila je usta od užasa. Hteo sam da vrištim da sam nevin, ali sram me je gušio. Dok su me gurali u zadnji deo patrolnog vozila, pogledao sam svoju kuću. Vrata su visila sa šarki, a na tremu poslednji ubod noža mi se zario u srce. Jelena je imala ruke oko dece. Luka je izgledao kao da će povratiti. Milica je tiho plakala. Marko je bio prosto izgubljen, a ispred njih je stažao fotograf sa kamerom u ruci. Jelena je pozirala, naginžući glavu da uhvati jutarnje svetlo, stiskajući ih ne da bi ih utješila, već da bi ih uokvirila. Zadržite tako, gospođo Petrović, rekao je fotograf. Ovo je naslovnica godine, ponovno okupljanje veka. Bleskovi kamere su me zaslepili kroz staklo. Moji unuci su bili rekviziti u njenoj bolesnoj predstavi. Dok je patrolno vozilo odlazilo, nešto u meni je prestalo da plače i pretvorilo se u hladnoću. 13 godina sam ih štitio od vukova, radio sam duple smene. Naučio sam kako da pletem Miličinu kosu. Pamtio sam pravila košarke zbog Luke. Ostađao sam budan tokom Markovih groznica. Odustao sam od svoje mirne penziže, svoje ušteđevine, svog mira da popravim ono što je ona slumila. I za 20 minuta Jelena se vratila ni otkuda da sve to spali. U retrovizoru policajac me je pogledao. Imate li šta da kažete, starče? Naslonio sam glavu i zatvorio oči. Još ne, prošaputao sam. Još ne. Ali rat je tek počinjao i ja ću njeno kraljevstvo pretvoriti u pepeo. Čheliža za pritvor je mirisala na izbelđivač, ustajali znoj i u čaj. Sedeo sam na čeličnoj klupi pričvršć henoj za pot, zglobovi su me boleli od vlage. Oko mene su bili ljudi sa tvrdim očima, u žilcima na zglobovima i tetovažama kođe su pričale priče o lošim odlukama. A onda sam bio ja, Dragan Petrović, 70 godina, u prevelikim naranđastim papučama, pitajući se da li su moja deca doručkovala. Stražar je udario pendrekom u rešetke. Petrović, pravni savetnik. Odveli su me u malu sobu za saslušanje. Za izgrebanim stolom sedeo je klinac, kođi nije izgledao kao da je počeo ni da se briže. Jeftino u delu, znojava košulja. Gospodine Petroviću, rekao je, glas mu je pukao, ja sam Bojan, vaš advokat po službenoj dužnosti. Nije me gledao u oči, samo je prevrtao papire, ispustio lovku, podigao je. Slušaj, Bojane, rekao sam, ne treba mi pozorište, samo mi reci kada mogu da se vratim svojim unucima. Napravio je grimasu. To je problem, gospodine. Sudija je odbio prvobitno puštanje, ali smo uspeli da se odredi kaucija. 50 miliona dinara. Ispustio sam kratak, gorak smeh. Sine, moja penziđa plaća stružu i hranu. Imam 5. 0 dinara ušteđevine za košarkaške patike. Mogao si reći i 500 miliona. Bođan je izvadio tablet. Niže samo kaucija, već i narativ. Morate ovo da vidite. I eto ga na vestima. Noćna mora u predgrađu. Deda kidnapovao 3 maloletnika. Jelena je bila za govornicom, mikrofoni kao gladne zmije. Pored nje je stajao čovek isklesan od skupog mermera, Slobodan Lazić, jedan od onih advokata koji uništavaju živote sa usmehom sa naslovnice časopisa. Moj otac je opasan fanatik, plakala je Jelena za kamere. To je bila predstava njenog života. Rekla je da je pre 13 godina došla kući i da sam je čekao sa puškom, da sam je naterao da pobegne, da sam decu zaključavao u podrum. Stisnuo sam pesnice ispod stola. Jedino oružje kođe sam ikada imao bila je stara vazdušna puška da plašim lasice. A podrum je bila spavača soba sa svetlećim zvezdama kođe sam zalepio na plafon da se Marko ne bi plašio noći.
Лазич je preuzeo reč, glas mu je bil pun besa, govoreči da neće mirovati dok ne budem u zatvoru, da tuže za potpuno starateljstvo i odštetu za emocionalnu torturu. Gurnuo sam tablet tako jako da je skoro pao. Laži, progunđao sam. Sve su to laži, Bođane, progutao je skeptičan, upravo je vidio ženu kako plače u visokoj rezoluciji. Javno mnjenje vas je već usudilo, ako imate bilo kakav dokaz, bilo kakve svedoke. Zatvorio sam oči i sećanje na taj dan me je udarilo snagom prašine i učaja. Nisam imao pušku, imao sam ključeve od auta. Jelena se pojavila drhteći, kože pepeljasti od tableta. Dugužem novac, mnogo novca, ljudima koji šalju podsjetnike, ubit će me tata, povredit će decu, vrištala je. Nisam imao 5.000 evra u banci, pa sam izašao do svog starog golfa, automobila koji sam popravio sobstvenim rukama. Prodao sam ga tog popodneva za gotovinu. Vratio sam se kući peške pod vrelim suncem i pružio Joj svežanč novčanica. Uzmi, isplati ih, učisti se, budi majka. Zgrabila ga je bez reči zahvalnosti, bez pogleda na bebe. Samo je pobegla, a sada je pričala svetu da sam je uterao puškom. Gospodine Petroviću, rekao je Bojan, glas mu je zvučao daleko. Moramo da damo izjavu, možda da se pozovemo na nesposobnost zbog godina. Ustao sam, stolica je glasno zaškripala. Nisam se ni lan i neću priznati krivicu ni za šta, spasio sam ih. Prodao sam svoj auto da bih joj spasio život, a ona me je prodala za naslovnu stranu. Stavili su me u zajedničku ćeliđu sa 20 ili 30 drugih muškaraca i televizorom zaštićenim plastičnim ekranom. Na njemu žuta traka oko muže kuće, razbižena vrata, pa moja slika iz policije. Izgledao sam poremećeno kusa divlja, oči širom otvorene od šoka. Ogroman čovek sa tetoviranim vratom me je pogledao. Pao TV, mrmljanje je utihnulo. Ustao je. To si ti, kidnaper, progunđao je. Povukao sam se unazad dok nisam udario u zid. Podigao sam ruke, dlanovi otvoreni. Nije ono što govore, to je laž. Nije slušao. U zatvoru postoji hijerarhija, a momci koji povređuju decu su na dnu lanca ishrane. Zaključao si ih, prosiktao je. Ukrao si ih od majke. Krenuo je. Ostali su formirali krug, blokirajući pogled stražarima. Vidio sam bes u njegovim očima, isti onaj bes koji sam osjećao prema Jeleni, samo što je bio usmeren na mene. Pripremio sam se, imao sam 70 godina, loše kolena, loše rame, neću pobediti. Njegova pesnica je došla kao teretni voz i slomila mi vilicu. Bela svetlost je eksplodirala u mojoj glavi. Osjetio sam ukus metala. Lobanđa mi je udarila u beton sa zvukom lomljenja grane. Sručio sam se na pot, a posljednje što sam vidio bio je natpis na vestima. Majka ponovo sa decom, čudo na severu. Onda je sve postalo crno. Probudio sam se u ambulanti sa bušećim bolom u osnovi lobanđe. Doktor mi je dao 2 brufena i formular u kojem je pisalo da sam sposoban za dužnost. Božan je čekao na polju, nervozniji nego pre. Našao je agenta za kauciju, ali cena je bila sve. Moja kuća, zemlja koju je moj otac kupio pre pola veka. Ako propustim ročište ili prekršim uslov, uzet će mi krov nad glavom. Potpisao sam drhtavom rukom. Kuća je bila samo drvo i cigla. Bez moje dece to je bio samo zarobljen vazduh. Vožnja taksijem nazad bila je sporo poniženje. Vozač me je stalno gledao u retrovizoru. Moje lice je bilo na svim vestima. Deda kidnaper. Kad me je ustavio, niže hteo ni da uzme moj novac. Samo je pljunuo kroz prozor i utišao. Stažao sam na trotuaru, gledajući u ruševine svog života. Policijska traka je plesala na vetru kao bolesne partijske trake. Hrastova vrata koja sam 3 puta restaurirao bila su prepolovljena, brava je visila. Provukao sam se ispod trake i gurnuo ih. Tišina me je prvo pogodila. 13. godina ova kuća je bila muzika, crtači, patike na parketu, Milica vežba violinu, zvučalo je kao umiruća mačka u početku, Markov smeh na sopstvene šale.
Сада, само зужанже фрижидера и моджедисанже. Полиция е све изпретурала. Ястуци изсечени, фиоке избачене, кутиже са житарицама превърнуте, суве мале куглице разбацане по поду. Али право щето ни су направили они. Ходник е бил пун изкривлених празних рамова за слике. Слике су не стале. Елена их е узела или уништила. Хтела е да избрише 13 година, да се претвара да никада нисам био нджихов отац. Ушао само дечию собу, душеци превърнути у дечка с вода, сео сам на Марков кревет и чизма ми е ударила у нещо твърдо. Посегнул сам изпод кревета и извукал стару пожутелу цуцлу са медведичем нанджой. Марко Джу е таму съкрил, кът смо му рекли да е сада велики дечак. Държал сам е и отжедном више нисам бил усрушенoj кучи, веч на свом прагу пред 13 година. Влажна ноч, коджа е мирисала на кишу и джефтину водку. Елена е стаяла поред зарджалок аута, мотор му е звецкао, църни дим е излазио и за успуха, човек са тетова жама на врато е чекал за воланом, нестърпливо бубняючи по инструмент табли. Елена, танка као грана, пушила е държечи торбуса пеленама, молил сам е, стоячи тамо у своим радничким ципелама. Не мой и чши, имаш бебо коджой треба млеко, имаш девойчицу и дечака, потребни су ти. Дунула ми е облак хемийскок, горкок дима у лице. Мука ми е от тога тата, плакандже, пелене, овай град. Хочу да живим, хочу да будем слободна. Извукла е привезък за ключеве, бацила га на мене, ударил ме е у груди и пао у прашино. Ето ти, то су ключеви. Ако их толико желиш, можеш их имати. Они су само гомила маймуна терет. Тако я назвала собствено децо. Маймуни. Терет. Подигал сам ключеве. Кът сам подигал поглед, веч я улазила у ауто. Ако одеш сада, не врачхай се, викнул сам. Не врачхай се, док се не очистиш. Насмежала се уштрим дивлим звуком. Не брини, старче, никада ме више не чеш видети, идем у будву. Дал тоđe škripnuo i gledao sam kako mu zadnja svetla ne stažu. Onda sam čuo plač iznutra. Bio je to Marko gladan. Podigao sam ga i obećao bebi kođa nije mogla ni da fokusira pogled da nikada neće biti teret, da će biti centar sveta. Сечанже се разтворило и вратил сам се у съдъшнюст са цуцлом у руци. Твърдила е да сам е утерал, али истина е била да их е бацила као смече жерсу йой стаяли на путука слободи. А сада пошто су дошли са наследством, отжедном се сетила да е майка. Куцанже на оквиро врата ме е тръгло. Ставил сам цуцло от зхеп. Био е то полицаjac Маркович, локални полицаjac коек сам понекад виджао доле поред реке. Nije могал да ме погледа у очи. Пружил ми е неке папире. Жао ми е, драгане. Стварно ми е жао. Али морам да ти уручим ово. Била е то привремена забрана приласка. 500 метара дальже от Луке, Милице и Марка. Без контакта, директнук или индиректнук. Предая било каквог ватренук оружия. Она е у хотелу Метропол Палас, промърмляо е. Има приватно обезбедженже, не прилази тамо. Ако прекършиш ово, укинуче ти кауцилю и трунучеш унутра. Кат е отишал, кутча е постала гробница. Отишъл сам у кухинджу. Требало би да едем, яко ми е стомак био у чвору. Млеко се угрежало, просуо сам ga u sudoperu. Počeo sam da čistim jer je to bila jedina stvar koju sam mogao da kontrolišem. Pomeo sam žitarice, pokupio staklo, obrisao otiske prstiju. U 9 uveče još uvek sam sedeo tamo zureći u zid, pitajući se da li Milica ima svoj inhalator. Астма Джой се погоршавала кад се узнемири. Елена то nije ni znala, nije znala gde držimo lek. Onda je zazvonil stari zidni telefon, onaj kođi više niko ne koristi. Тръгнуло ме е, зазвонил е поново продорно, подигал сам слушалицу спреман да изчупам кабел, ако е новинар. Хало? Шуштандже, тежко дисандже и дръхтави шапат. Деда, сърце ми е стало. Биодже то Лука. Же си ли добро? Где си? Рекал сам с тежучи телефон. Укупатило. Украл сам мобилни телефон с убарици, прошепотал е.
Деда Мураш нам помочи, она е луда, потпуно луда. Ноге су ми се тресле, али натерал сам глас да буде миран. Полако, сине, šta се дешава? Заключала нас je u apartman. Uzela nam je telefone. Uzela je Miličin inhalator, jer izgleda loše na slikama. Довела je tim стилиста, тера нас да носимо у дечу куджа гребе и да позирamo за друштвene мреже. Štипа Marka kad se ne nasmeže. Без ми е замъглил вид. Лука, слушай ме, мораш biti jak. Zaštiti svog brata i sestru. Жецао je. Na polju su ljudi čuvari. Neće nas pustiti da udemo. Kaže da ćeš ići u zatvor za uvek, da sada pripadamo njoj. Stalno priča o novcu, o advokatima, o nasledstvu. Ona ne želi nas, želi ček. Znao sam to u stomaku. Nije to bila ljubav, bila je pohlepa. Neću ići u zatvor. Rekao sam mu, glas mi je bio čvrst. Vratit ću vas, obećavam. Ali moraš da radiš tačno ono što kažem. Drži glavu dole. Nemoj se boriti sa čuvarima. Ali gledaj sve. Pamti šta govori. Možeš li to? Mislim da, ali požuri. Zacvileo je. Kaže da će nas odvesti daleko. Pomenula je švajcarsku internat. Švajcarska. Htjela je da ih pošalje kao pakete. Deda, moram da idem. Ona dolazi. Čuo sam kako se ukreće kvaka i njen visok glas u pozadini. Sa kim to pričaš? Veza se prekinula. Стъжал сам тамо у мрачной кухинджи, държечи слушалицу као да е безкористен комат пластике. Закон je rekao 500 метра. Закон je rekao, ona im je majka. Ali zakon nije čuo strah u glasu mog dičaka. Spustio sam slušalicu i отишao u svoju sobu. Zgrabio sam staru putnu tarbu. Neću čekati ručište dok ih ona muči. Trebala mi je pomoć. I znao sam koga da pozovem. Човека sa kojim nisam razgovarao 20 godina. Neko ko mi je dugovao uslugu iz dana kada smo radili na gradilištima i bili mladi i glupi. Василие, кога su svi zvali Medved. Nekada je bio privatni istražitelj dok ga piće nije pobedilo. Ako je iko mogao da prati odakle dolazi Jelenin novac, to je bio on. Zgrabio sam ključeve. Тишина više nije bila tlačiteljska, bila je odbrojavanje. Još ne, Jelena, prošaputao sam praznom vazduhu. Nisi pobedila. Te iste noći saznao sam da je gore. Luka je uspeo da mi kaže više pre nego što se veza prekinula. Jelena je apartman pretvorila u zatvor i filmski set. Naterala je Milicu da nosi usku halđinu, da bi snimala video snimke pod prstena s tim svetlom. Теражучи их да се смежу и понавляю, колико им е недостаяла мама. Kad bi kamera bila isključena, zaključala bi ih i otišla u hotelski bar. Ali ono što mi je zaledilo krv bilo je u vezi Marka. On ima alergiju na kikiriki, tako jako da čak i prašina od ljuske može da mu zatvori grlo za 2 minuta. Držali smo epipen injekcije u kuhinđi, u njegovom rancu i u kaseti automobila. Jelena to nije znala. Otišla je pre nego što je počeo da jede čvrstu hranu. Luka mi je rekao da je naručila poslugu u sobu i bacila keks sa kikirikijem na krevet da Marko jede, jer bi izgledalo slatko. Marko, prestravljen, odbio je, a ona mu je držala lice, pokušavajući da mu ih ugura u usta. Luka je morao da je odgurne da bi spasio život svom bratu. Oduzela mu je epipen, rekavši da je dramatičan. Mož unuk je bio bez svog leka zaključan sa ženom sposobnom da ga ubiže iz neznanđa i taštine. Odvezao sam se do policijske stanice. Vozio sam brzo, ni ne gledajući u brzinomer. Pola života sam proveo na gradilištima. Kad nešto treba da eksplodira, ne popunđavaš formulare, deluješ ili ljudi umiru. Ali dok sam ulazio pod fluorescentna svetla, shvatio sam da moj svet ovde ništa ne znači. Otišao sam do recepcije. Dežurni narednik je bio Tasić. Jednom sam mu popravio kosilicu besplatno. Video me je i lice mu se ukočilo. Želim da podnesem prijavu, rekao sam. Moji unuci su u neposrednoj opasnosti. Naslonio se prekrstivši ruke. Opasnosti od koga, gospodine Petroviću? От njihove majke, prosiktao sam. Pokušala je da natera dete sa smrtonosnom alergijom da jede kikiriki. Uzela mu je lekove. Pošaljite policajca u hotel Metropol Palace odmah.
Тасич je изпустил сув смех. Да разясним. Човек обтужен за киднапованже троje малолетника жели да прияви жртвоєрje свом сину дала кекс? Дали знате колико то лудо звучи? Ніже лудо, то є істина, рекав сам, лупивши руком о пульт. Она их не познає, повреджує їх. Устаоє, глас му є біо низкопретня. Наполю сте на основу чуда, Петровичку. Ви сте усумничени, она є майка. Ако хоче да му да кекс, датше му кекс. Ви не можете да диктирате како она отгаја децо коđu сте украли. Украли, та реч понову. Као да сам ја био лопов у ночи, а не жедини коđi ја ика да бринуо дали су живи. Скоро га ја убила, прошепутал сам, глас ми се сломил. Идите кучи, рекал е, показуючи на врата. Или чувам укинути кауцию с бок узнемираванджа. И зашал само се чаджучи, се мънджим него и кадал живото. На градилищу сам давал наредженджа и люди су се померали, jer су знали да им чувам леджа. Овде био сам само стари криминалац. Закон je bio zid od cigala, a ja sam udarao glavom o njega, krenuo sam prema svom kamionetu, parkiranom u tamnom uglu. Noćni vazduh je bio gust, osjećao sam se bespomoćno i mrzeo sam taj osjećaj više od bola. Dodirnuo sam kvaku i glas me je zaustavio. Gospodine Petroviću, okrenuo sam se. Srebrni Mercedes je brundao 2 mesta dalje. Naslonjen na haubu bio je Slobodan Lazić. Uživo je izgledao još više kao ajkula nego na TV-u. Savršeno odelo, sjajne cipele, tanka cigareta među prstima. Pesnice su mi se stisnule. Šta hoćete? Donuo je dim prema nebu i krenuo prema meni sa proračunatom dosadom. Ovde sam da vam ponudim padobran, Dragane. Mogu li vas zvati Dragan? Možete me zvati gospodin Petrović, odgovorio sam, i ne želim ništa od vas. Nasmežao se i izvadio belu kuvertu. Pružio džuje. Ovde je ček na 50.000 evra. Zaledio sam se. To je bilo više novca nego što sam uspeo da uštedim godinama. Za šta? Kompenzacija, rekao je glatko. Jelena se usjeća velikodušno. Ona priznaje da ste se brinuli o njima neko vreme. Sve što treba da uradite je da potpišete dokument. Kakav dokument? Dobrovoljno odricanje od svih starateljskih prava. Priznajete da ste stari preopterećeni, da ne možete da se nosite sa trože tinejđera. Povučete se, uzmete novac i preselite se u mirno penzionersko naselje na obali. I nikada više ne kontaktirate Jelenu niti decu. Bes že narastao u meni kao šumski požar. Hoćete da ih prodam? Lazić je slegnuo ramenima. Hoću da budete realistični. Imate 70 godina. Bez novca ste i suočavate se sa ozbiljnim optužbama. Uništit ću vas na sudu. Prikazat ću vas kao nasilnog, senilnog, starog gomilača stvari. Ili ćete umreti u zatvoru, ili ćete uzeti novac i otići na picanđe. Svi pobeđuju. Uzeo sam kuvertu. Nasmešio se triumfalno, onda sam je pocepao polako jednom pa opet, dok nije postala konfete. Bacio sam ih na njegove cipele. Recite mođoj čerki da nisam na prodaju, rekao sam, ulazeći u njegov lični prostor. I recite joj da ako se Marku nešto desi, zbog njene gluposti, neće mi trebati advokat. Sam ću doći po nju. Njegov osmeh se pretvorio u otrovnu grimasu. Pravite grešku, starče, dao sam vam šansu. Sada ću vas sahraniti. Ušao je u svoj Mercedes i odvezao se, ostavljajući trak izduvnih gasova. Ruke su mi se tresle od adrenalina, ne od straha. Mislili su da mogu da me kupe. Nisu imali pojma sa kim imaju posla. Ušao sam u svoj kamionet. Nisam imao novac ni zakon na svojoj strani, ali imao sam nešto što oni nisu, istinu. I imao sam medveda, koji je mogao da nađe iglu u plastu sena, posebno ako je igla bila od zlata. Upalio sam motor. Neću spavati. Saznaću odakle je došao novac kođim je plaćen Lazić i zašto su Jeleni mođi unuci toliko učajnički potrebni da je pokušala da me podmiti da čutim.
Odvezł сам се до старе камп Приколице и за складища на ивици града. Една жута сиджалица е зужила изнад врата, привлачечи огромне моличце. Овде е живеел медвед. Радили смо заедно у Немачкой док смо, još мислили да смо непобедиви. Яко сам закуцал. Медведе, отварай, Драган е. Изнутра се чу тресак. Псованджи. Отворил е врата у уфлеканой мајци и буксирицама. Револвер лабаво у едной руци и флаша питша у другой. Сива брада, крваве очи. Проклетство, Драгане, изгледаш као да те ја ударио камион. Тако се и усечам, могу ли да уđem? Ушao само мирис старог папира, улđа за оружје и жефтинок пича. Приколица дже била хаос од кутија са досиđејма и празних флаша, али у едном углу е бил сто са светлечим мониторима негов ултар. Сео сам на гајбу и све му испричао. Рацижу, хапшендже, кекс, мито. Слушао е не треп чучи. Кад сам заврши, оставио дже револвер на сто. Дакле вратила се, промрмляо е, глас му е био храпав. И пливал новцу. Лазич не устае из кревета за манджи от 10 000 евра хонорара. Има апартман, телохранител е. Одакле долази? Питао сам. Медвед je pucketao s globovima. Hajde da saznamo. Kucao je iznenađujućom brzinom. Za pižanca imao je ruke hirurga. Prvo pratio je njenog starog dečka tipa po imenu Tristan. 5 minuta kasnije progunđao je. Prva čursokak. Tristan je mrtav. Предозирал се пред 2 месеца у мотелу. Имал е 20 евра и налог за хапшендже. Значи nije on. Не, климnuo je. Ali pogledaj ovo. Елена е наведена као негов најближи сродник. Идентификовала е тело и ние чак ни преузела пепел. Пустила е държаво да га съхрани. Личи на Нджу. Медвед я наставил да копа. Без за последния 10 година нища на njeno име до пред 3 неделие. И отжедном платинаста кредитна картице. Рачуни отворени у офшор Порезки мрадживима. Фиктивна фирма под називом АББ Холдингс. Одакle je došao početni kapital? Pitao sam. Medved je suzio oči. Velika bankovna doznaka. Došla je iz advokatske kancelarije u Novom Beogradu, Monte Mađori Salinas. Vrsta advokata za nasledstvo koji se bave povereničkim fondovima za naftne pare. Puls mi se ubrzao. Елена nije poznavala nikog takvog. Osim ako nije od oca, prošaputao sam. Медвед се укренуo u stolici. Otac najmlađeg. Rekao si mi da je rekla da je on neki ulični muzičar. Da, klimnuo sam. Rekla je da se zove Julijan i da je umro pre nego što se Marko rodio. Медвед се усмехnuo bez imalo radosti. Правило брой 1. Svi lažu posebno zavisnici. Pretraživao je izvode iz matične knjige rođenih. Otac nepoznat na sva 3. Onda je kopao po starim arhivama i našao zapečaćen dosiđe od pre 13 godina. Testočinstva naručen kada je Jelena podnijela zahtev za socijalnu pomoć. Evo, promrmljao je, morala je da ime da bi ga država mogla goniti za alimentaciju. Dala je jedno, Julijan Kostić. Nikada ranije nisam čuo to prezime. Ko je on? Medved je dugo čutao. Samo zujanđe računara i moljci koji udaraju o staklo. Onda je zviznuo. Bolđe sedi čvrsto, Dragane. Julijan Kostić nije bio niko i ništa. Bio je tajni sin, sramotni sin, Evgenija Stojanovića. Ime me je pogodilo kao pesnica. Evgenije Stojanović, vlasnik Stojanović Petroleuma, jedan od najbogatijih ljudi u zemlji. Umro je prošlog meseca. Vidio sam to na vestima. Stojanović ga je držao na distanci novcem za čhutanđe, objasnio je Medved, čitajući. Julijan je živeo miran život. Poginuo je u nesreći sa motociklom pre 4 meseca. Nije ostavio testament. Vrtelo mi se u glavi. Dakle, nasledstvo ide njegovim direktnim naslednicima. Medved je klimnuo, a pošto nije imao ženu ni žive roditelje, ide njegovoj deci, Luki, Milici i Marku. Otvorio že pravni dosiđe. Poverenički fond Julijana Kostića procenđen na 18,5 miliona evra. Osjetio sam vrtoglavicu. Možda deca u svojoj palovnoj odeći i generičkim žitaricama bili su multimilioneri.
А ево і цаке, рекав дже медвед, тъпкаючи по екрану. Но вац е у повереничкам фонду ДОК не напуне 21 годину. Али законски старатель на плац хує административну накнаду. 500 евро годишнее, плюс смештай и приступ средствима за добробит малолетника. Усетил сам жуч. Nije to bila ljubav, nije to bilo iskupljenje, bila je to plata. Treba joj starateljstvo da otvori sef, rekao sam, drhteći od besa. Medved mi je pružio ispis. Ne samo starateljstvo, mora da bude jedini staratelj, zato te je optužila za kidnapovanje. Ako si osuđeni kriminalac, ne možeš se boriti za starateljstvo. Ona dobiža decu, uzima ček i živi kao kraljica dok ih odgađaju dadilje i internati. 13 godina bez jednog poziva, ni jednog rođendana i čim se pojavio novac, srušila mi je vrata. Medved je pokazao na još jednu klauzulu. Boravak u porodičnoj vili Kostić, u zatvorenom naselju u Novom Beogradu dok najmlađi ne napuni 18 godina. I još jedna informacija koja je zavrnula nož. Ручище за именуванже сталног старателя и освободжанже средстава било je следечeg уторка. 6 dana. Схватил сам цел план. Да се появила нормално, судия би видел 13 година напущания и може отгажанже. Могал сам добити старателство, или барем поделиено, а то би значило контролисънже фонда, како би се защитила деца. Али киднапер не добija старателство. Криминалац не управля са 18 милиона евра. Морала е да ме унищи. Зато Саи pričał pušci po drumu. Trebalo joj je da ja budem čudovište kako bi ona mogla biti spasitelj. Ako sam u utorak u zatvoru, ušetala bi sama bez protivljenja i dobila ključeve od novca. Morao sam da ih upozorim. Izvadio sam telefon na dopunu i pozvao broj mobilnog koji je Luka koristio. Molio sam se da ga još uvek ima sakrivenog. Zazvonilo je jednom, a onda se javio robotski glas. Broj je bio isključen, pokušao sam ponovo isto. Našla ga je. Moj dečak je bio zaključen sa čuvarima i majkom koja ga je videla kao hodajući dolarski znak, a ja nisam mogao ni da mu kažem dolazim po tebe. Medved je pojačao vesti. Jelena je bila ispred hotela obučena u crno i bisere kao ožalošćena svetica. Lazić iza nje elegantan lešinar. Novinar je pitao za njene planove. Jelena je pogledala u kameru, lažne suze su navrle. Trebalo im je da se oporave, trebala im je privatnost. Zato su te iste noći odlazili za Evropu u specijalizovani centar u Švajcarskoj za žrtve kidnapovanja. Naš let poleće za 2 sata, idemo na privatni aerodrom, rekla je. Vazduh mi je izašao iz pluća, ako ih ukrca na avion i izvede iz zemlje, gotovo je. Međunarodne bitke za starateljstvo tražu godinama. Smestila bi ih u internat, uzimala svojih pola miliona godišnje i nikada ih više ne bih vidio. Ona beži, rekao sam, kockice su se slagale. Plašila se da ću uspeti da uzvratim udarac pre utorka. Ovo više nije bila pravna bitka, bila je to spasilačka akcija. Ako krenemo, kršim zabranu, kršim kauciju. Ako me uhvate, strpat će me u zatvor na 20 godina. Medved je proverio cilindar svog revolvera i stavio ga za pojas. Bacio mi je ključeve svog starog krša od auta. Onda bolđe da nas ne uhvate. Pomislio sam na Lukin prestravljen glas, na miličinu astmu, na Markov život prodat za vilu. Idemo, rekao sam. Medved je vozio kao da ga sam đavo đuri, niz mračne sporedne puteve. Motor je urlao, šasija se tresla, a kazaljka brzinomera se pela dok nije, izgledalo da će se slomiti. Vetar je šibao kroz prozore, mirišući na kišu i zapaljenu gumu. Jednom rukom sam se držao za instrument tablu, a drugom za težak ključ za točkove kuđi sam izvukao ispod sedišta. 10 minuta, Dragane, vikao je Medved. Ako pilot ima dozvolu, poleteće pre nego što uopšte prođemo kroz kapižu. Privatni aerodrom se pojavio. Staklena zgrada, visoka ograda sa bodljikavom žicom na vrhu. Na pisti su siđala žuta svetla,
a tamo, kao belo čudovište, bio je privatni avion, motori su zavižali, crni džip parkiran pored stepenica za ukrcavanje. Видео самих под рефлекторима, као неку паклену позоришну представу. Елена je vukla Marka za ruku. Moj dečak se upirao, vukla ga je bez saosećanja. Veliki čovek je nosio milicu preko ramena dok se unaritala i borila. A Luka, moj Luka, nije plakao. Borio se. Стъжал je ispred čuvara, udarajući pesnicama sa svim što je imao. Човек се само насмежao i gurnuo ga. Luka je pao, odmah ustao i stao između aviona i svog brata. Prisiljavaju ih medvedje, zvikao sam. Пробишка пиджу, ниже оклевао, dao je gaz da daske i preliteo prava kroz žičanu agradu. Metal je vrištao, varnice su letele i skliznuli smo na pistu. Pilot nas je sigurno vidio, jer su motori zaurlali u čajničkom vrisku. Blokiraj avion, viknuo sam. Medved je okrenuo volan i zaustavio se bočno ispred nosa aviona. Bili smo samo nekoliko metara od stepenica. Otvorio sam vrata pre nego što se auto uopšte zaustavio i iskočio. Kolena su mi vrištala u znak protesta, ali adrenalin je bio moj anestetik. Podigao sam ključ za točkove težak i hladan. Pustite ih, zaurlao sam preko zavijanja motora. Čuvar je spustio milicu. Luka me je pogledao, očiju širom otvorenih od neverice i nade. Deda, Želena se okrenula. Vetar joj je šibao kosu preko lica. Niže izgledala uplašeno, izgledala je besno. Ukrcajte ih u avion odmah, vrisnula je na čuvare. Ljudi su oklevali, videvši starca sa komadom metala i ludog vozača sa revolverom za počasom. Напредувал сам. Имал сам артритис и сърце коđe je ponekad preskakalo, ali u tom trenutku osjećao sam se kao div. Ako ih ponovo dodirnete, slomit ću vam svaku kost u telu, progunđao sam. Вече čuvar je посегnuo u jaknu. Медвед je ispalio hitac u vazduh. Prasak je prebio noć. Nazad, viknuo je, sledeći niđe u pazarendje. Човек се заледил, руку подигнутих. Елена je zgrabila Markovu majicu i pokušala sama da ga odvuče u stepenice. Ne, viknuo sam i potrčao. Stigao sam do stepenica baš kad ga je vukla na prvu stepenicu. Udario sam ključem za točkove u metalnu ugradu, zaglушуючи звекет коđi je uđeknuo. Pusti ga, Елена, pogledala me je odozgo. Patetičan si, siromašan starac. Misliš da možeš ovo zaustaviti? Imam ih. Oni su mođi. Rodila si ih, prosiktao sam. Ne posjeduješ ih. Sirene, u početku tihe, a onda odmah iznad nas. Crvena i plava svetla su obasjala trup aviona. Aerodromska policija, državna policija, ko zna. Елена се насмешила окрутним трижумфалним осмехом. Готово е, Драгане, управо си ми све предao. Била je управо, prekršio sam naredbu, uništio imovinu, doneo oružje na pistu. Ali sve dok taj avion nije poleteo, kupio sam vreme. Gospodine, bacite predmet, zaurlao je megafon iza mene. Okrenuo sam se. Patrolna vozila, policajci ciljaju u mene. Pogledao sam Luku, milicu zbijenu u klupko, Marka još uvek u njenom stisku. Volim vas, viknuo sam, volim vas više od svega, nemojte to zaboraviti. Počeo sam da spuštam ključ da se predam, ali čuvar коđi je ranije uklevao naleteo je na mene. Reagovao sam na čist instinkt, podižući ruku da ga blokiram. Tejzer, neko je viknuo. Osetio sam bot elektroda коđe su mi pogodile grudi. Bilo je kao da me je udario grom. Celo telo mi se zgrčilo. Bela brutalna bol, pao samo nazad na pistu. Ključ je zvecknuo. Čuo sam Luku kako vrišti muže ime. Čizme su me okružile. Bio sam prikuvan za zemlju. Lisice su mi bile tako čvrsto stegnute da sam osjećao kako mi se zarivaju u kost. Prestani da se upireš, vikali su, iako nisam mogao ni da dišem. Kroz maglu bola video sam Želenu na vrhu stepenica. Više nije trčala. Gledala je kako me odvlače kao vreću smeća. Ispravila je halđinu, poravnala kosu i razgovarala sa pilotom. Mogao sam da joj čitam sa usana. Ne mogu da odu.
Биста е била место злочина и била е заключена. Без жой е изкривило лице, али морала е да огура децу назад у авион без полетanja. Те ночи ни е одлазила. Купил сам време, търгожучи својом слободом за одлагање. Бацили су ме у патролно возило, ухватил сам поглед медведа, са лисицама преку хаубе негову гаута, погледал ме е и дал мрачен климај главом. Унесвестил сам се пре него, што смо стигли до станице. Пробудил сам се уз пиштанđе срчаног монитора и мирис дезинфекционог средства и воска за подове. Покушал сам да се померим и видео да ми е сглоб везан лисицама за ограду болничко кревета. Затворско отделение. Полицајац е стајал на стражи на вратима, груди су ме болеле где су ме погодиле електродетейзера. Кад е стражар видео да сам будан, пришao je bez sao se čhanđa. Dobrodošao nazad, Petroviću. Gdje su oni? Прокрклял сам. Ниđe bitno. Имаш вече проблеме. Тужилаштво je dodalo nove optužbe. Прогутал сам. Коđe optužbe? Тешки напад, кршење заштитне наредбе, оштеченđe имовине, упиранđe хапшенđу. И пошто си ушао на регулисани аеродром и напао авион, желе да те обесе са тероризмом против аеродромских обжеката. Федерални злочин. 20 година минимум, без кауcije. Зорио само плафон. 20 година умречу у затвору. Елена Чеих добити и 18 милиона. Очи су ме пекле. Мислио сам да сам изгубио, док се нисам сетио лабаве даске у поду своje spavače sobe. Šupline kođu je policija propustila jer su tražili nepostojeći podrum. Tamo unutar kutiže od kedrovine bila je коверта Боđe Senfa. Čuvao sam je 13 godina, nadajući se da nikada neću morati da je upotrebim. To je bila nuklearna opcija, uništila bi Želenu, ali bi takođe slomila srca moje dece. Nikada nisam želeo da znaju koja je njihova majka zaista, ali više nisam imao izbora. Ako sam hteo da spasim njihovu budućnost, morao sam da detoniram njihovu prošlost. Pogledao sam stražara. Moram da obavim jedan telefonski poziv. Jedan odgovorio je. Kome? Ne advokatu, rekao sam, glas mi se stvrdnuo. Jedinom čoveku koji je ustao da ovo završi. Trebao mi je medved da izađe i uđe u moju kuću još jednom, jer ta koverta nije bila samo komad papira. Bila je priznanica i bilo je vreme da pokažem svetu šta je tačno Đelena Petrović prodala pre 13 godina. Sad je u zatvorskom odelđenju su se vukli. Oko 2 ujutru vazduh se promenio. Mladog stražara je zamenio jedan sa debelim vratom i netrepćućim pogledom. Proverio je sat i izašao, ustavljajući vrata od škrinuta. Moji instinkti su vrištali, senka se udvožila u tame hodnika i ušao je čovek u hirurškom odelu, ali je bio preširok u ramenima. Maska za lice, plave rukavice, kretao se kao grabljivac. Prišao je možoj infuziđi i izvukao špric napunđen bistrom tečnošću. Ko te je paslao? Прокрклял сам. Заледил се, а он je uperio svoje mrtve oči u mene. Idi na spavanđe, starče. Bolđe je ovako, srčani udar. Veoma često u tvojim godinama. Посегnuo je za ulazom za injekciju. Nisam razmišljao. Reagovao sam. Leva ruka mi je bila vezana, ali desna noga mi je bila slobodna ispod čaršava. Sačekao sam da se nagne i udario sa svojom staračkom besom. Peta mi je pogodila njegovu čašicu kolena. Čuo se mučan krckaj. Zaurlao je i pao. Špric se razbio o pot. U pomoć, zaurlao sam, zveckajući lancem. Čovek se podigao, hramljući, i pobegao baš kad su dotrčale sestre. Preživeo sam, ali sam znao jednu stvar. Rat je eskalirao. Lazić se plašio onoga što bih mogao imati, iako su pokušavali da me ubižu ovde, neka Bog pomogne medvedu. 5 milja dalje, pod nebom bez meseca, medved je vodio sopstveni rat. Ostavio je pozajmljeni bicikl u šumi iza Mokimanđa. Kuća, umotana u traku, izgledala je napuštenu, ali je mogao da useti tišinu. Nema cvrčaka, to znači predatori. Provukao se kroz prozor pomoćne prostorije zhepnim nožem. Kretao se kao duh preko poda, izbegavajući nered od raciđe.
U hodniku je zaškripala daska. Klik. Snop iz taktičke lampe ga je zaslepio. Onda još jedan pa još jedan. 3 svetla iz dnevne sobe. Imamo društvo, rekao je dubok glas. Nisu policija, plaćenici. Gospodin Lazić je rekao da bi Pacov mogao da se vrati po svoj sir. Medved se nije zaledio. Pauđe. Tejzer je prozuđao kroz vazduh gde su mu bile grudi i zabio se u zid. Utkotrljao se prema vratima spavače sobe. Uhvatite ga i neka izgleda kao nesreća, naredio je glas. Okliznuo se nekoliko puta. Medved 65. godina podstaknut alkoholom i luđalnošću protiv mladih profesionalaca. Niđe imao pištolj, uzeli su ga samo ruke i šta god je mogao da nađe. Zgrabio je tešku lampu sa mesinganim postuljem i čekao. Prvi čovek je provirio i Medved mu je spustio lampu na lubanđu. Pao je bez zvuka, jedan manđe. Medved je jurio u hodnik i oborio drugog čoveka tresnuvši ga uza zid. Drugi ga je udario u rame pendrekom. Medved je vrisnuo, ali se držao kao pas. Dao mu je 2 glave i čovekov nos je eksplodirao u mlazu crvenog. Treći čovek vođa udario ga je u rebra bacivši ga. Čizma ga je prikovala za pot. Gde je? Zahtevao je, pritiskajući. Proverili smo zidove, tavan. Gdje je starac sakrio svoju prednost? Medved, krvarečki od posekutinja iznad oka, dao je crveni osmeh. Provjerili ste zidove, ali niste provjerili pot. Uvrnuo je čovekov zglob prljavim kafanskim patezom. Vođa je pao. Medved je dopuzao do moje spavače sobe, povukao tepih, iščupao labavu dasku krvavim noktima i izvukao kutiju. Baš tada vrata su se naglo otvorila i vođa je ušao sa nožem. Gotovo je. Starče, prosiktao je. Medved je pogledao u prozor, skok u dvorište. Stisnuo je kutiju. Još ne, promrmljao je i lansirao se kroz njega. Staklo je eksplodiralo kao dijamanti. Pao je u žbunđe koje mu je ublažilo pat i pocepalo kožu. Otkutrljao se na beton sa krikom dok mu se komad stakla zario u list, ali je imao kutiđu. Čuo je viku iznad, snop lampe je pretraživao dvorište. Siđite dole i dokrajčite ga. Medved se naterao da ustane, hramljući, ostavljajući trak krvi. Preskočio je u gradu i pao na komšijsku travu dok su plaćenici izlazili napred. Ležao je mirno, grleći kutiđu kao svetu relikviju. Protrčali su pored, na samo nekoliko centimetara. Medved je čekao sat vremena, otvorio kutižu tek toliko da potvrdi da je koverta tu, zatvorio je i nije otišao u bolnicu. Znao je da će je nadgledati. Pešačio je 5 milja kroz šumu, krvarečki na svakom koraku da isporuči pošiljku. Kada sam ga video sledećeg dana u sobi za posete, slomljenog i u mudricama, nisam video pijanca. Video sam vojnika koji je upravo završio najvažniju misiju svog života i kada sam držao tu krvlju umrljenu kovertu, znao sam da šta god da se desi u toj sudnici, nisam sam. Dan suđenja je usvanuo siv i vlažan. Nisam spavao, proveo sam noć sa kuvertom Bože senfa pritisnutom uz kožu ispod muđe zatvorske uniforme. Bila je grebava, ali taj grebanje me je držalo pri zdravom razumu. Prevezli su me u kombižu bez prozora, lanci na mođim zglobovima su zvučali kao pogrebna pesma. Kad sam izašao, buka me je pogodila. Ovo nije bila pravda, bio je to cirkus. Stotine ljudi iza barikada, novinari kuđi vrište može ime, tražeći grimasu kuđu bi mogli prodati. Znakovi kuđe su držali stranci, zaštitite decu, zaključajte ga, monstrum. Lazić je pretvorio javno mnjenje u linč masu. Ušao sam spuštene glave, sudnica je bila hladna, ogromna, sva u tamnom drvetu dizajniranom da se osjećate malo. Galerija je bila puna, rame uz rame. Komšiže koje sam poznavao godinama izbegavale su moj pogled, roditeljži Lukinih saigrača. I tamo je bila Želena za stolom tužilaštva. Ali ona više nije bila žena u skupom kaputu. Sada je bila dugopatečka majka. Preveliki sivic hemper, bez šminke, tamni krugovi na vidiku, kosa u neurednoj punđi, maramica stisnuta u ruci.
ремек дело манипулацие. Лазич je седел поред нже, самоуверен као нож. Мoj адвокат по службенoj dužnosti Боджан зножил се. Прошапотал е да тужилъштво тражи 20 година, да ако покажем каянже, може да че сманджити на 10. 10 година е била смъртна казна. Не, рекал сам му, не прихватам нища. Судия господин Парадес ушал е са лицем као камен. Погледал je преко научара и у неговим очима веч сам бил крив. Судженже е било масакър. Лазич ни е представил случай. Поставил е представо. Приказал ме е као огорченок старца, коджи е украл децу да би попунил празнину. Говорил е о подромима и психоложкoj тортури. И позвал е свог главног сведока. Очекивал съм полицайца. Nisam očekivao Тодора Грубича, мог комшию 2 врата далже. Исток човека коđem сам помогал да поправи ограду после улуже, човека са коđem сам делил пиво на свом трему. И заšao je na klupu za svedoke ne gledajući me. Gospodine Грубичу, rekao je Лазич, šetajući ispred porote. Recite nam šta ste čuli tokom godina iz kuće Петровича. Грубич je progutao, pogledao Đelenu koja mu je dala mali klimaj glavom. Вриску. Много вриске ночу. Чул сам децу, како моли да их пусте на полje. Чул сам господина Петровича, како их удара. Уздах je прошал kroz собу. Усечал сам се као да су ме ударили у стомак. Била е то лаш. Едина вриска у мојoj кучи била е због утакмице на ТВ-у или деце коđа се игражу. Лажове, прошепутал сам. Боджан ме е зграбил за руку да ме утиша. Лазич се насмешил. А защо нiste позвали полицию? Плашил сам се. Svi su se plašili njega. On je nasilan. Jednom mi je rekao da ako se neko i kada zameri njegovoj porodici, sahranit će ih. Laž, kupljena novcem ili pretnjama. Porota je to gutala. Боджан ми е rekao da je ovo loše. Pogledao sam dole u kovertu unutar muđe uniforme i shvatio. Ovaj sistem nije bio sud, bio je pozorište. Ustao sam. Otpušten si, Боджане. Rekao sam to dovoljno glasno da sudski izveštač čuje. Боджан se zaledio. Судия je udario čekićem. Gospodine Петровичу, седите. Imate zastupnika. Ne, časni sude, odgovorio sam. Сам чу се заступати, а писоба се изпунила шапатом. Лазич же изгледал одушевljeno. Старац коđи се самоуниštava. Судия ме je upozorio da je to loša ideja da ne znam pravila. Zadržao sam njegov pogled. Možda ne znam proceduru, časni sude, ali znam istinu. I ja sam jedini ovde koži je zna. Posle teške tišine prihvatio je. Боджан je sakupio svoju aktovku drhtavim rukama. Poželeo mi sreću i utišao. Sudija je pitao za mog prvog svedoka. Rekao sam, nemam svedoka. Лазич je ispustio mali smeh. Sudija, iznerviran, pitao je da li imam izjavu onda ili samo gubimo vreme. Posegnuo sam u svoju uniformu i izvukao kovertu Bože Senfa, zgužvanu umrljanu prljavštinom i medvedovom osušenom krvlju. Видео сам како се желенine очи заклучавaju на njoj. Prestala je da glumi. Telo joj se ukućilo. Prepoznala je Bođu svog greha. Polako sam prišao klupi, držeći kovertu visoko da je porota vidi. Sudnica je utihnula, una vrsta tišine kođa se usečka teškom kao kamen. Pocepao sam pečat. Zvuk cepanđa papira je odžeknuo kao pucanj. Ruke su mi bile mirne. Izvukao sam dokument, rukom pisan na linijskom papiru, požuteo od starosti i vica izlizanih, ali sa pečatom notara od 14. avgusta 2011. Pročistio sam grlo i pročitao glasom koži je bio džasan i hladan, da svaki ugao te sube čuje. Ja, Đelena Petrović, ovim putem prodajem u potpunosti i trajno svoja roditeljska prava i ovlašćenja nad mojom decom Lukom, Milicom i Markom, Draganu Petroviću, a vaj prinos je kanačan i apsolutan. U zamenu za odricanje od svih zahteva za majčinstvom i obavezu da ih nikada više ne kontaktiram niti Dragana Petrovića, prihvatam sumu od 15.000 evra u gotovini. Ovaj novac je za kupovinu BMW kabrioleta iz 2011. godine. Kunem se da se nikada neću vrtiti. Podigao sam papir.
15 000 евра, цена 3 живота. Судница je експлодирала у колективном уздаху. Судски извещач je престал да куца. Уста su му била отворена. Судски извършител je направил сгаджен корак напред, али нисам бил готов. Извукал съм фотографию, коя е била закачена и за папира. Показал съм я по роти и судижи. Била е то Джелена на паркингу автокутше, наслонжена на цървени БМВ, с спущеним кровум, смешечи се као грабливац. У едной руци су били ключеви, у другой лепеза готовине. А изънже, ван фокуса, али ясно као дан, на врелом асфалту била е носилка за бебе. Марко 2 месеца стар, цървен улицу от плача, напущен док е негова майка позирала със своим новцем, ставил сам писмо и фотографию изпред судие Паредеса, гледал сам како му боя не стаже са лица, узел е папир и рука му е задръхтала, прочитал га е едном паупет, погледал е фотографию, негова професионална смиреност е изпарила, заменена сировим, людским бесом некога ко гледал чудовище. Лазич, непобедиви адвокат, бил е скаменджен, лице му е постало пепел ясто, погледал е документ па свог клиента и физички се удалжил от нje, као да е njena тролеж заразна, затворил е свою фасциклу, спустил оловку, предая. Елена по први пут била е гола, ние било лепих суза ни представе, тражила е съвезнике особи и ние нашла ни еднок, порота ю е гледала са мржнюм. Явност са ужасом. Судия е тежко дисал, покушаваючи да се събере. Када е коначно проговорил, глас му е бил низак опасан. Госпоđo Петрович, за 20 година на овой клупи мислил сам да сам све видел. Али ово? Продали сте свою децу, нисте их дали на усважанже, нисте тражили помоч. Продали сте их за ауто. Ви сте, подигал е фотографию, оставили свог новороđenog сина на асфалту усред лета, да бисте се сликали са готовином. Челена е скочила на ноге у паници. То nije стварно, вриснула е, лажно е. Он je to измислил. Судия е ударил чекичем као гром. Печат нотара е аутентичен. Рукопис се поклапа със свим, що сте подписали овог месеца. Не вреđajte муđu интелигенцiju. Желена се сручила, je цаючи ружним. Стварним je цажима, али Лазич je направил последний покушай да спаси брод. Устао е. Глас му е бил театралан, твърдечи да ето нерегуларно, захтеваючи стручно ревизию, да сам имал 13 година да то фалсификуем. Судия се спремал да отговори, kada su се врата на заднием делу суднице нагло отворила. Цела соба е скочила. Окренул сам се, ланци су ми звецкали. Био е то Лука. Био е зножав. Маjica pocepana falila mu je cipela, oči su mu gorele vatrom, kođu sam prepoznao. Jelena je vrisnula njegovo ime kao komandu. Luka ju je ignorisao i koračao niz centralni prolaz. Sudski izvršitelj je pokušao da ga zaustavi, ali ja sam zaurlao. Pustite ga da prođe, on je moj unuk. Судия je podigao ruku. Neka dečak govori. Luka je došao do mene. Sada je bio više od mene. Stisnuo mi je rame. Извини, що касним, деда. Морал сам да се попнем кроз прозор купатила у хотелу. Чувар je bio brz, ali ja sam bio brži. Onda je pogledao sudiju. Sve što je moj deda rekao je istina. Ona laže. Ona ne želi nas. Ona želi novac. Lazić se usprotivio. Малолетник под принудом и спиранже мозга. Лука е посегнул от схеп и извукал джефтин, църни телефон на преклоп. Онай за еднократну употребу коđи сам му оставил. Нашла е мамац. Nije mi ispran mozak, rekao je držeći ga kao dokaz. I imam dokaz. Otvorio ga je, pritisnuo dugme i prislonio zvučniku s mikrofon. Zvuk je bio pun šuma, ali glas je bio nepogrešiv. Bila je to Желена bez suza, bez slatkuće, samo čist šljunak. Pa kad dobijam novac, zahtevala je. Muški glas je odgovorio. Čim potpišem u papire za starateljstvo u torak, Желена. Dobro, jer ne mogu da izdržim još jedan dan sa ovim derištima. Veliki me gleda kao da hoće da me ubiže, a mali ne prestaje da cvili. Patetično je. Човек, izdrži. To je 18 miliona evra. Drži uči na nagradi. Jelena, znam.
Čim ček prođe, kupujem im 3 karte za taj internat u Švajcarskoj. Najjeftinije, ali daleko. Neka trunu tamo. Čovek je pitao za mene, a Jelena se nasmežala suvim hladnim smehom. Ne brini, Lazić kaže da će dobiti 20 godina. Star je, umreće tamo. Ja ću nazdravljati u Parizu dok njegovi unuci trunu u Alpima. On je glupi stari budala kuđi je trebalo da umre pre mnogo godina. Luka je isključio snimak i tišina je bila apsolutna, teža od svega što je bilo pre. Porota je bila užasnuta. Sudija više nije bio iznenađen, bio je besan. Jelena, njena maska konačno nestala, ispustila je životinski vrisak i bacila se ne na mene, već na Luku, noktima ciljajući njegovo lice. Daj mi to, ti pripadaš meni, vrištala je. Luka se povukao, držeći telefon van njenog dohvata. Krenuo sam da stanem između njih, ali nije bilo potrebe. Izvršitelji, zagrmeo je sudija. 3 policajca su je oborila i stavila joj lisice. Udarala je, grizla, pljuvala, vrištala psovke. Ja sam njihova majka, a nisu moji. Lazić je vidio katastrofu i pokušao da pobjegne. Zatvorio je aktovku, sakupio papire i napravio korak ka izlazu. Gospodine Laziću, rekao je sudija mirnim glasom koji je bio zastrašujući, advokat se zaledio. Predstavili ste svedoka za kojeg ste znali da lažno svedoči. Omogućili ste prevaru. Bili ste saučesnik u zaveri da se čoveku oduzme sloboda i porodica za novac. Pogledao je policajce. Privedite gospođu Petrović. Optužbe za lažno svedočenje, prevaru, napuštanje dece, napad i zaveru. Jelena se okrenula meni, lice joj je bilo maska čistog besa. Mrzim te, nadam se da ćeš umreti. I po prvi put za 13 godina nisam osjećao bes, samo sažaljenje. Znam, rekao sam tiho, i zato si izgubila. Sudidža je također naredio da se Lazić pritvori zbog nepoštovanja suda do istrage, preporuke za oduzimanje licence i krivične prijave. Odveli su ga, a njegove skupe cipele su se vukle, sudnica je bila haos, novinari su vikali, ali usred svega toga bila je nemoguća smirenost. Luka je pogledao dole na moje lance. Pobedili smo deda, pitao je, glas mu je drhtao sada kada je adrenalin jenđavao. Vidio sam kako sudija daje znak izvršiteljima da mi skinu okove. Vidio sam prazan prostor gde su bila čudovišta. Da, sine, odgovorio sam, privlačeći ga u snažan zagrljaj. Da, pobedili smo. Sudija je udario čekićem posljednji put. Slučaj se odbacuje sa predrasudom. Gospodine Petroviću, vi ste slobodan čovek. A što se tiče starateljstva nad maloletnicima, verujem da su tačno tamo gde treba da budu. Izašao sami ste sudnice ne kao optuženi, već kao deda. Luka je bio pored mene, a najvažnija stvar je još uvek bila pred nama. Vratiti Milicu i Marka. Otišli smo pravo u hotel. Čuvari su pokušali da nas zaustave, ali ovaj put nisam nosio ključ za točkove. Nosio sam nalog potpisan od strane saveznog sudije. Čim su ga videli, pomerili su se u stranu. Kada sam otvorio vrata apartmana, Milica i Marko su bili na kauču, zbiženi i prestravljeni. Mislili su da se njihova majka vraća da ih odvuče u Švajcarsku. Kada su me videli, kada su videli Luku, sigurnog, ispustili su je caj koji mi je slomio srce i ponovo ga sastavio. Marko se zabio u mene, zarivši lice u moj stomak. Milica se držala za moju ruku kao da se davi, držao sam ih sve i obećao da ih niko više neće odvesti. Sljedećih nekoliko meseci bili su vrtlog papirologije. Novac, 5 miliona evra, delovao je nestvarno kao fantomski broj. Bio Đenđihov. Došao je od oca kojeg nikada nisu upoznali i majke koja ih je prodala. Otišao sam u advokatsku kancelariju koja je upravljala fondom, istu onu koja je bila spremna da pomogne Jeleni da ga upljačka. Ušao sam u svojoj najboljoj flanelskoj košulji i radničkim cipelama. Gledali su me sa visine dok nisam stavio papire u starateljstvu na sto. Otpustio sam ih sve.
Управнike fonda, advokate, računovodže, koji su gledali na drugu stranu. Преместил сам фонд у конзервативну фирму са гвоздено метикум и заключал ga tako da čak ni ža ne mogu da dirnem glavnicu. Taj novac je bio za fakultet prve kuće, budućnost. Sakupljao sam sudski odobrenu administrativnu naknadu, da, ali ne za luksus. Da popravim ono što je bilo slomljeno, 6 месеци kasnije stažao sam na pragu svoje stare kuće, znak na prodaju se džihao na vetru. Bolelo je reći s Bogom, tamo sam odgažio svoju čherku, a onda i ženu decu. Bilo je smeha i suza, ali i razbiženih vrata, žute trake, duhova. Bilo je vreme da se pusti. Prodao sam je mladom paru koji je tek počinjao. Uzeo sam ono što je ostalo i deo te naknade i kupio sam san koji sam imao od svoje 20. Veliki kamper, jedan od onih koji su kao luksuzna pokretna kuća sa pravim krevetima, punom kuhinđom i prostorom za zajednički život, bez da smo jedni preko drugih. Otišli smo u utorak ujutru. Nismo se osvrtali. Vozili smo na zapad, gledajući kako se ravnice pretvaraju u brda, a zatim u crvenu pustinju. Pevali smo uz radio, jeli u usputnim restoranima i smejali se dok nije bolelo. Po prvi put za 13 godina nije bilo senke koja nas čeka niz put. Sada sedim u stolici na rasklapanje na ivici Nacionalnog parka Tara. Sunce zalazi, buđeći nebo u narančaste i ljubičaste nijanse koje deluju nemoguće. Vazduh miriše na bor i dim od logurske vatre. Ispred mene vatra pucketa. Luka uči Marka kako da ispeče beli slez, a da ga ne zapali. Iako Marko izgleda odlučan da svoj pretvori u komad uglja. Milica čita umotana u čhebe, nogu podignutih na panđ, u miru na način na koji je nisam vidio od kad je bila devojčica. I gledajući ih ne vidim 18 miliona evra, ne vidim fondove ni sudske slučajeve, vidim svoju decu. Jelena je mislila da može da kupi sreću, da teše vila i privatni avion popuniti rupu koju ima u sebi. Mislila je da je prodaje dece za 15.000 evra dobar posao jer joj je kupio kabriolet. Pogrešila je. Kažu da je krv gušća od vode i koriste to da upravdaju grehe, da te nateraju da uprostiš nekome ko te uništava samo zato što delite DNK. Naučio sam na teži način da je krv samo biologija. Ništa više. Ljubav je izbor, luđalnost je akcija. Jelena je izabrala novac. Ja sam izabrao njih. I dok gledam Marka kako se smeže kad mu beli slez bukne u plamen, a Luka ga tapše po leđima dok se Milica samo smeši, znam da sam izabrao pravu. Prodala je ove trenutke za cenu polovnog automobila. Novac možda sedi u nekoj banci, ali ne vredi ni jednog nđihovog zagrljaja. Jer porodica nije ko teje rodiju. Porodica je ko ustaje. Ko proda svoj auto da plati tvoje dugove, ko probiže u gradu da zaustavi avion, ko sedi pored tebe u sudnici kada te ceo svet mrzi. Porodica je ko je tu kad oluja udari i ko je još uvek tu kad sunce izađe. I gledajući moje troje dece pored vatre, znam jednu stvar sigurno. Kod kuće smo. Gde god da parkiramo ovu pokretnu kuću, kod kuće smo, a to je vrsta bogatstva koju Jelena nikada neće razumeti. Iako je ova priča o borbi za pravdu i zaštiti onih koje volite dirnula vaše srce, molim vas, dajte joj like i pretplatite se da podržite ovog starca. Odakle gledate danas, javite mi u komentarima. Zaista ih čitam i cenim svaki pažnje način.